Mi smo nekako tu na stand-by-u, osluškujemo šta se događa u okruženju i tako se i ponašamo. Sticam okolnosti, ali neću ih hvaliti stvarno, Ministarstvo zdravlja je već prošle nedelje, odnosno za početak prošle nedelje donelo novu odluku o produžetku rada COVID ambulante. Mi smo to uočili i bez Ministarstva zdravlja. Kako raste broj pacijenata, broj ekipa koje su u to vreme bile angažovane u COVID ambulanti su postali suficijentne, odnosno nedovoljne da zbrinu ove pacijente. Za početak je promenjeno samo produženo radno vreme od 17 do 20 sa tih dve ekipa koje su i ranije radile tokom prethodnih meseci kada je bio mali broj pacijenata. One su u početku zadovoljavale, a evo već od juče smo morali da ubacimo i treću ekipu kako bismo zahteve pacijenata mogli blagovremeno da zbrinjavamo. Ovde i dalje se držimo sistema da se prijem pacijenata u COVID ambulantu obavlja ad hoc, bez prethodnog zakazivanja, jer bismo tu mogli da uđemo, da upadnemo u jednu zamku, da na dnevnom nivou definišemo broj pacijenata, dakle da ih ograničimo. Na ovaj način mi ne ograničavamo broj pacijenata koji će doći u COVID ambulantu i u skladu sa frekvencijom u odnosu na te određene periode dana, mi ćemo tako i koncipirati rad ekipa u COVID ambulanti. Za sada rade tri ekipe od 7 ujutru do 20 sati naveče. Juče je bilo, mada ja kažem, ponedeljak i petak nisu karakteristični dani za analizu. Petkom imamo povećan broj kontrolnih pregleda, a ponedeljkom se javi veći broj tih prvih pregleda. Juče je bilo 150 pregleda ukupno u COVID ambulanti i nekde oko 50% su ti prvi pregledi. To nije veliki broj, dakle 50% je njih. I imali smo 25 pozitivnih. U celoj prošloj nedelji mi smo otprilike imali od ukupnog broja testiranih 50% pozitivnih, 50% negativnih. Ta uprosečena cifra tokom protekle nedelje je bila nekih 20 pozitivnih pacijenata na dnevnom nivou. Za sada ne primećujem trend povećanja broja pozitivnih, ali ga očekujem.